Donacija Fondacije Ana i Vlade Divac u vrednosti od 3,5 miliona dinara omogući će da više od 7000 učenika u Srbiji dobije kvalitetnije obrazovanje u domenu nauke, tehnologije, inženjerstva, umetnosti i matematike kroz unapređenje savremene nastave i vannastavnih aktivnosti. Srednja tehnička škola Nikola Tesla u Šidu već ima tehnički dobro opremljene elektrokabinete, a sredstva koje su dobili svakako će doprineti da se nastava unapredi još više. Mi smo jedna od 9 škola koja je dobila sredstva za nabavku materijala za takmičenje iz robotike, odnosno za unapređenje nastave iz internet tehnologija, mikrokontrolera, računara. Konkurs je raspisan bio prošle godine, konkurisali smo za ta sredstva. Komisija je bila u školi da pogleda kako izgleda, kako izgledaju naši kabineti za informatiku, kako izgledaju kabineti ovaj za robotiku i tehnički kabinet. Uverili su se da smo vredni, da se trudimo, radimo koliko možemo i eto, odlučili su se da nam dodele neka sredstva. Mi ćemo ta sredstva da iskoristimo za nabavku komponenata za rad na časovima, znači za praktičnu nastavu. Takođe ćemo napraviti jednu CNC mašinu, tako da ćemo otprilike kompletirati svu opremu koja nam je potrebna. Imamo 3D štampače, sada sa CNC mašinom možemo da napravimo bukvalno bilo koji deo koji nam treba. Znamo da je u toku online nastava sa učenicima, a neke učenike vidimo ovde sa vama da nešto pripremaju i rade. Moramo da radimo i sada kada je online nastava, pošto nam je takmičenje iz robotike za koje smo se prijavili, znači EU robot, koji inače međunarodno takmičenje, prvo se održava na nivou Srbije, prve 3 ekipe se plasiraju u Francusku. To takmičenje je krajem aprila i mi se takmičimo u seniorskoj konkurenciji, dakle sa fakultetskim ekipama, gde je zadatak da roboti budu potpuno autonomni, znači isprogramiraju se, ostavite ih i oni odrađuju zadatke. Pošto je to takmičenje krajem aprila, moramo da radimo i sada. Stvarno sve pohvale za učenike. Oni su inače dolazili u školu i kada su bili online, kada se radilo nedelje dana u školi, nedelje dana online, oni su dolazili i te nedelje kada su online da bi uradili sve ovo. Za van nastavne aktivnosti kada učenici treba da dolaze u školu, onda kada su svi njihovi drugari slobodni, mora da postoji velika zainteresovanost za određenu naučnu oblast i naravno ljubav. Pitali smo jednog od učenika iz tima koji se priprema za robotičko takmičenje sa koliko ljubavi on dolazi. Nije bilo tu uopšte prvo ljubav prema robotici. Ja sam kompjutere i generalno stvari u vezi svega, oko struje, sve, voleo još od osnovne škole i onda sam upisao ovaj smer da bi nastavio da radim to što volim. U prvoj godini, pri početku drugog polugodišta, profesor me pitao da li hoću da idem na takmičenje. Ja sam mislio da će biti takmičenje tipa nešto iz elektronike, ali on je mene pitao da probam kod kuće preko interneta da naučim Arduino da programiram. Ja sam to shvatio ozbiljno, naučio, tako da sam ja sam u ovoj ekipi već godinu dana od drugog polugodišta prošle godine. Sada krenuo sam u prvom polugodištu ovo da radimo, sve, dovde smo stigli i to je to. Jesi li zadovoljan i da li bih hteo da nam predstaviš ostale članove ekipe? Zadovoljan sam. Ostale članove ekipe su drugar iz razreda Aleksandar Petrović, treća godina Luka Matošić, četvrta godina Miloš Mitošić, Miloš Mitrov i Nikola Košutić. Iskreno se nadamo da će ove mlade nade iz našeg grada osvojiti i neku od nagrada na međunarodnom takmičenju iz robotike. U svakom slučaju, za nas su oni već pobednici, jer su se hrabro prijavili da u konkurenciji sa starijim od sebe, odnosno studentima, podele megdan.